po prvom pregledu doktorka je nagovestila da se možda radi o spinalnoj mišićnoj atrofiji, za koju ja tada nisam ni čula, niti sam znala šta znači. Iskreno, ja se prvi ne sećam, ali tako su mi pričali roditelji, da jednostavno došlo je do tog nekog klecanja u nogama i ovo ono, oni su pretpostavljali da je to zapravo zbog moje krupnoće, pošto sam bio krupan. I onda je moja majka primetila da kasnije sve svoje aktivnosti obavljam vrlo sporo, mrzovoljno i sve više se vraćam pustinju. Međutim, kad se desilo to da se mom bratu isto to ponovilo, onda smo krenuli da, odnosno roditelji su krenuli da nas vode kod lekara i... Dijagnozu smo dobili kada je Đorđe napunio 2 godine. Pre toga godinu dana smo tragali za dijagnozom, zapravo videli smo da nešto nije baš u redu sa detetom, ali nismo znali o čemu se radi. Rekla je, ne postoji lek, ne postoji izlečenje. Vaše dete ima spinalnu mišićnu atrofiju tip 1 i najverovatnije da neće da doživi godinu dana svog života. Gubitak roditelja za osobu sa invaliditetom ne predstavlja samo psihički gubitak. Zoku moram kontinuirano da hranim, da pojim. Noću isto nije lako. Ja 7,5 godina, pošto sam sama, ne spavam. Moram da čujem aparate, njeno disanje, jer se dešava da zaglavi i tokom noći. Bez usluge tog ličnog pratioca, praktično bi bila i nemogući Đorđev odlazak u školu, odnosno mi i neko od nas bi morao da prestane da radi. Pošto on dolazi mi 3 puta dnevno, da mi pomogne ujutru da ustanem, pa onda popodne dođe da kupi nešto da jedem, da mi da nešto da jedem, eventualno toalet ako moram da idem, pošto idem na svaka 3 dana, zato što ne želim da jednostavno neko pobegne od mene zato što bišu svaki dan u WC. S druge strane, bilo gde da kreneš, ti se pitaš da li možeš tu da stigneš. Sve što se rekonstruiše, rekonstruiše se na gore, a ne na bolje. Znači da upravo ti ljudi koji donose odluke sednu jedan dan u invalidska kolica i probaju da se provozaju kroz Beograd i svaki drugi grad u Srbiji, da probaju kako je to kada ne možeš nogama da odeš samostalno do toaleta, da se provezu kroz svoj stan, da pokušaju da odu u dom zdravlja, da pokušaju da odu u neku državnu ustanovu, da odu do škole, da odu do svog radnog mesta. Pa ja se uglavnom krećem, znači samo ulicu. Iskreno očekivao sam par puta i da će policija da me zaustavi, da me pita šta tu radiš. Vjerojatno im rekao, ja ne mogu drugde. Ne mogu više ni da iskažem ta osjećanja kad vam neko kaže neću da vam lečim dete, neću da vam dam šansu da se poboljša njeno stanje. Jel, nedavanjem terapije vi praktično roditelji izbacujete iz radne sposobnosti. Jel, oni moraju njemu da se brinu, samim tim pravite i buduće socijalne slučaje, i od deteta i od roditelja. Benefiti kod mog deteta su vidljivi. Posle prve doze, spinraza joj je promenila život na bolje. Znači, Đorđe može mnogo toga što nije mogao. Đorđe sedi pravo, Đorđe pliva, Đorđe igra stoni tenis, Đorđe može da igra badminton, Đorđe može praktično da uradi neke aktivnosti koje bi bile nezamislive da on tu terapiju nije primio. Ne volim kada neko kaže da smo mi heroji, da nam se dive, jer mislim, ako treba da budeš heroj, onda treba da budeš i u ratu sa životom, a ja ne bih da budem sa životom u ratu, već bih da
budem sa njim u ljubavi.